20. Šta ti ne valja sve? Opušeno. Pa tebe, kad si tako lep, jebi. Ajde, gladi plafon. Opušeno. Neko misli da si lud. Gladi tamo. Brzo, brzo. Ođe, ti o, jeben ti čovjek. A vidi ovog Mađara. Šta ti bežiš? Gdje treći Mađar? Jebam. Čuvaj, ej, struja, ej. Medveđ. Medveđ. Šimić. Ideš da pevaš na Grand? Ne ide. Što? Evo ovako. Pa, si otišao. Gledi ovog. Šta je sad, ništa se ne dešava ovdje. Prati, a? Šta ćeš sad? Nemoj, treba se sjeći. Kako ima? A? Ovo jebem te, ovaj beži. Šta sad radiš? Ova zoom igra, čovječ. Gledaj, ovaj. Šta se radi? Školim. Šta se radi? Kad neko pije, kažem, on je lud.